Evo i ona, pazi. Evo, dobro. Da vidi sliku. Jesi je prosnuta. Da ti je bilo piće malo drago. Ona mu se okreće. Donesi kilo vina. Ona mu se okreće. Se brani. Da bude pao. Čuješ? Sad ću ja u burence. Gde? U burence. Ako upadneš. Dođi vam sipaj vinom. Odi Ljiljo. Oda sipaš vinom. Šta? Sok, pa to je sok. Na tamo, drži ga tu pa ga steriti. To je pugala vatra. Veliki šak. Sve lepo. Ajde Ljiljo, živim. Ajde, udi flašu. Uzmi flašu. Ajde, udi to vidi. Ti dođe majke, morate vidjeti. Sanja, za žuće, rekao vam. Za žuće. Živeli. Ujo! A ba sam bio žena. Baži, Gerici se. Dobre, Dragane, ne moraš da tršiš. Dobre, sad više. Vivi Gorice. Ova čupava i ne iđeš. Gledaš sve u kameru, malo igre se sa Sanjom. Je, da, ti mori Sanja, da ima Daliborka. Ide ona. Tu uvijek komšija će slika, da Di je kupimo moja samo ovaj. Daliborka? Gde je ona mala stvarno? Spava. Da kupim ću ja jednu u kasetu pa da je znaš. Ajde! Da ostavim za arhivu. Da sačuvam za ovo. Pa nije to da se slikaš, ajde, ja te stalno slikam. To vidiš. Opišo. Dobro, nemo baš sve u isto mjesto. Malo tamo. Da! Pa malo ovako, dalje malo da te slika. Da iš poslije ideš da gledaš na televizoru. Kad se ne može. Gdje je lopta? Nema lopta, sad igraš lopta. Ha? Bure, da se kupaš. Evo,